Dobar dan, dobre ljudi. Znači, ovo je jedan fenomenalan raženi hleb, otvorila se nova pekara u Subotici. Blaha Luiza, nešto su povezani se ovom Caritas organizacijom. Koja tu, secam se da je pomogla ljudima koje ja znam iz Sarajeva, kad je još Sarajevo bilo u opsadi od divnih, divnih ljudi koji su ga bombardovali iz sebi poznatih razloga. Sve u svemu, poboljšanje. Znači, mislio sam baš o tome, ono što me u životu izludi, što stvarno ne mogu da shvatim ljude, zašto rade to što rade. Znači, ja kad vidim ovako da nešto postoji, znači kao, ne znam, raženi hleb, i vidim da je onako lepši, novi, nekako ima jači, sofisticiraniji ukus i sve živo. Ja kažem sebi, hej, pa ja ću to da jedem. I ne shvatam ljude koji kažu, ja sam navikao na beli. Kakve veze ima na šta ste navikli? Mislim, ono, ako vam neko pokaže i nađe nešto bolje, kao, navikao sam na beli. Ono, pomozi Bože, jeste normalni, mislim, ono, ja ne znam, ili siromasi dođu pa kažu, ono, da im neko kaže, evo ti milion dolara. Kao, pa ne, ja sam navikao da budem siromašan. A kad je neko gladan, kao evo ti hrana. Znači, ja sam gladan toga da imam nešto novo, bolje u životu, da... Da mogu još više da uživam u svom... svemu što pravim, svemu što imam. I onda ako mogu da otkrijem, ne znam kako mogu brže da trčim ili da budem bolji sportista, ej, super, hoću to da probam. I onda kao, pa, ne znam, vidjet ću. Ali se pitam zašto su ljudi živi, znači onda ponudim ljudima, ej, doneću vam ovaj novi hleb, ne. Ma dobro, kao neke imamo beli. Ali dobro, ne moram ja sve da shvatim.